Ono što smo planirali, uglavnom smo i ostvarili. Imamo jednu malu izmenu, nažalost ili na sreću, kako god to posmatramo, tokom godine dolazi do nekih promjena, izmena. Znači, u ovom trenutku radimo nešto što nije bilo u našem planu, a to je zamena vodovodne mreže u ulici Visočki put. Zbog toga što će tamo koridori asfaltirati, mislim da bi bilo krajnje neracionalno da se pre toga ne zamene vodovodne cevi. Uspeli smo nekako, posle čini mi se dosta muka da se dogovorimo, i tamo su naše dve ekipe, to nam je sada najveće gradilište, negde preko 1000 metara ukupne dužine je zamena vodovodnih cevi. Naš rok ili rok zajednički je 1. septembar da se sve to završi kako bi kasnije moglo da se asfaltira. Tako da, evo, kada govorimo o našem planu, to uglavnom ide po planu uz neke promene koje jednostavno nametne ovaj taj tempo ili neke, ili neko usklađivanje s direkcijom za izgradnju ili evo sa koridorima.